Dobar dan svima, deco, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan prijateljima i organizatorima iz gradske uprave u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i Ministarstvom omladine za sport. Krenuli smo sa obeležavanjem fizičkih aktivnosti u okviru nedelje sporta, Evropske nedelje sporta, da stvarno istaknemo fizičku aktivnost kao opštu aktivnost i kao jasnu potrebu za jednim zdravim opstankom, da nije samo hrana i neke besposlene aktivnosti, da mogu da nam daju pravo da možemo da očekujemo neko zdravlje i neku mobilnost, nego moramo jasno da vežbamo. To je najprostije rečeno. Stvarno mi je drago da ste iz predškolske ustanove došli u velikom broju. To je bio i cilj. Znamo kakva je situacija, da je virusno vreme, da je epidemiološka situacija nezgodna, ali drago mi je da ćemo kroz fizičku vežbu sve to da pobedimo i da se dobro družimo. Danas na otvaranju smo mi kao gimnastički klub Soko 2011. Biće vam sigurno lepo, tu su naši stariji gimnastičari, tu su naše kolege sa kojima ćete zajedno da vežbate. Biće nam interesantno, lepo ćemo da se rastrčimo i kroz razne sadržaje da doživite fizičku vežbu, a i da jednog dana, mi se nadamo i ubrzo, da postanete članovi gimnastičkog kluba i uspešni sportisti sutra, bilo koji sport da nastavite. Ja bih sada dao reč zameniku gradonačelnika Milošu Coviću da vam se obrati i da vam poželi srećno vežbanje danas. Hvala. Hvala lepo. Dobar dan svima. Draga deco, predstavnici predškolske ustanove, predstavnici sportskih klubova, pre svega želim da kažem da sam izuzetno srećan kad pred vama govorim. Grad Pirot je partner u ovoj organizaciji i meni je zaista drago kad na sajtu Evropske nedelje sporta vidim naš grb kao jedan od prva 4-5 među svim ostalima. Šta da vam kažem, grad Pirot ulaže u sport i dajemo značajna sredstva i sportskim klubovima, ali pre svega u sportsku infrastrukturu. Zahvaljujem se Evropskoj komisiji što je organizovala ovu nedelju sporta. Biti jedan od 168.000 događaja, biti jedna od 42 zemlje koje su uzele učešće u ovoj nedelji i koliko znam, 71 milion učesnika u Evropskoj nedelji sporta će biti uključeni. Ja zaista se nadam da ćemo ovaj događaj i sledeće godine organizovati, ili ne ovde. Nadam se da ćemo se videti na otvorenom gradskom bazenu, gde ćemo se u mnogo većem broju skupiti na ovaj dan, odnosno u ovoj nedelji, i ukazati pre svega starijima koliko je fizička aktivnost zapravo važna za naše zdravlje. Ona je preventiva mnogim bolestima i nadam se da ćete vi kroz vrtić, druge od deca kroz školu, mi na svojim radnim mestima, ali najveći posao je tu kod sportskih klubova, da podstaknete fizičku aktivnost kod svih ostalih koji nisu fizički aktivni, da imamo što više sportskih klubova, što više terena i da Pirot i dalje nosi titulu grada sporta. Drago mi je još jednom da naglasim što vas vidim sve ovde i želim vam da se lepo provedete u narednih 7 dana. Hvala vam.